Vanja, pozdrav tebi, Dežan, ekipi televizije Pirot i našim gledalcima. Evo, javljamo se iz kompleksa muzeja Ponišalja. Ti si već rekla to u najavi. Prošle godine je rekonstruisan krov konaka Malog Riste. Reč je o zgradi koja je stara 170 godina. A posle rekonstrukcije, da kažemo, glavne zgrade gde je i glavna muzejska postavka, u toku su radovi na zameni krova pomoćnih prostorija. Naš sagovornik je, kao što si rekla, Saša Jovanović, direktor muzeja, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo vidimo iza nas jednu od zgrada gde je počela rekonstrukcija krova. Reč je o zgradi gde je bila fotolaboratorija. To je samo jedna od zgrada koja će biti rekonstruisana. Tako je, mi smo rekonstrukciju ove zgrade planirali prošle godine, ali zbog produženja roka za promenu krova i rekonstrukcije krova na kući Malog Riste nismo bili u mogućnosti da te poslove završimo prošle godine, pa smo ove godine tražili opet sredstva od grada i dobili, i evo sad se je ukazala prilika da izvršimo rekonstrukciju krova, plafona i električnih instalacija. Naime, ova zgrada je stara preko 100 godina. Ono što ja znam, niko se ne seća kad je zadnji put rekonstruisana ili da je nešto rađeno, i bila je u dosta lošem stanju, da kažem, maltene sklona padu. Morala je podhitno da se zaštiti, pre svega da se stavi novi krov kako bi se sprečilo prokišnjavanje i urušavanje zgrade. Da kažemo koja je vrednost ovih radova, finansira grad Pirot i šta će se biti u ovoj zgradi? Pa evo ovako, vrednost rekonstrukcije krova je 250.000 dinara, vrednost rekonstrukcije plafona, pošto je plafon bio pao umeđu vremenu, je 130.000 dinara, a vrednost uvođenja novih električnih instalacija je oko 75.000 dinara. A celokupna sredstva su planirana u redovnom budžetu za ovu godinu, tako da su svi ovi radovi, kažem, unapred planirani i nadamo se da za par dana sve bude i završeno. Do skora, do prošle godine je tu bila fotolaboratorija, a vidjet ćemo da li kancelarija ili neka laboratorija druga. Nama je bitno da mi završimo sve te radove kako treba i da zgrada se privede funkciji. Da li će biti kancelarija ili neka laboratorija ili već nešto treće, o tom potom. Bitno je da se rekonstrukcija izvrši kako treba. Kad su teli radovi na rekonstrukciji krova muzeja Ponišalja, mi smo razgovarali nekoliko puta i tada ste rekli da će biti upravo ovih radova na ovim pomoćnim prostorima u kompleksu muzeja. Hoće li biti još nastavak ovih radova, pošto ranije ste govorili, znači tu će biti i prostor za rad kustosa, biblioteka, znamo da je skučen prostor i vaše galerije. Pa evo ovako, mi smo ove godine preko projekta Gradovi u fokusu konkurisali kod ministarstva, nažalost nismo prošli, ali ja se iskreno nadam da, pošto svake godine po nešto radi, da će sledeća godina biti ta kada će se nove prostorije izgraditi u dvorištu muzeja i da će konačno ove dve kancelarije iz zgrade biti iseljene, da će biti nova galerija koja će biti uslovnija i bolja nego sadašnja, da će biti tu i prostor za biblioteku, za radionice, za kancelarije kustosa, tako da će biti stvoreni mnogo bolji uslovi za rad, a da će ove dve kancelarije biti izložbeni prostor u samoj zgradi. Da najavimo još dve teme. Minulog vikenda bili ste sa Predragom Pejićem na jednom skupu arheologa u Beogradu i još neke aktivnosti muzeja do kraja, da kažemo, ovog leta. Pa evo, četvrtak, petak i subota je održana redovna godišnja skupština Arheološkog društva Srbije. Naš muzej tradicionalno učestvuje na toj manifestaciji i svake godine se muzej predstavi sa nekim od radova, i ove godine je naš arheolog Predrag Pejić uzeo aktivno učešće u ovoj skupštini. Bio sam i ja prisutan. Tako da sve u svemu smo u toku šta se radi u Srbiji po pitanju arheologije, saradnju sa ostalim muzejima. Koristimo tu priliku da vidimo neke ljude makar jednom godišnje, da razmenimo svoje iskustva. A manifestaciju koju ja sam hteo da najavim, koja meni veoma draga, je od 18. juna kreće škola istorije. Tu vodi kustos Mila Panajotović i to je škola za osnovce, za 6. i 7. razred, za one koji vole istoriju, koji žele mnogo više da nauče i da nauče ono što nema u knjigama i u redovnom programu, da nauče nešto o kući Malog Riste, o tvrđavi, o grčkom groblju, o svim onim stvarima, o Pirotu, koje opet kažem mogu samo ovde da nauče, jer nažalost u redovnom programu to nema. Tako da evo, pozivam i sve, mada će Mila da izvrši
konsultacije sa kolegama iz škola da se prijave oni koji žele da pohađaju ovu školu i ona kreće od 18. juna. Mi smo i ranije pratili ovu školu, mi ćemo naravno pratiti sve aktivnosti muzeja. Na kraju hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama što pratite sve naše aktivnosti i ove manje i ove značajnije, tako da ja se nadam da će u budućem saradnje između vaše kuće i muzeja biti na najvišem nivou. Kao i do sad, i na kraju samo da kažem Vanja, da samo podsjetim naše gledalce, mislim da oni to i znaju, dvorište muzeja, kuća Konak Malog Riste, ceo ovaj kompleks je, kao što znamo, bio prirodna scenografija za snimanje poznatih filmova Ivkova slava, Zona Zamfirova i Vrati sezone. Mi smo tom izveštavali i zaista je ovo lep prostor i filmadžije, tako da ih nazovemo, rado dolaze u Pirot i snimaju ovde filmove u kompleksu muzeja. Eto, toliko ovog jutra iz lepog ambijenta dvorišta muzeja Ponišavlja.